26. avgust. Gle, devojka će začeti i rodit će sina i nadenuće mu ime Emanuil. Proroštvo Isaino, glava 7, 14. stih. Ovo slavno proročanstvo o rođenju Gospoda od deve izrekao je bogovidac Isaije u trenutku najvećeg očajanja u kome se nalazio Jerusalim. Bezbrojna vojska Sirska i Jefremova beše opkolila grad okolo samih zidova gradskih. Car Ahaz bez vojske i oružja i Jerusalimljani behu u smrtnome strahu. Srce Ahazovo i srce naroda njegova ustrepta kao drveće u šumi od jakoga vetra. U tom času krajnjeg očajanja carevog izađe Isaija pred cara i po naredbi Božjoj reče mu: "Ne boj se, i srce tvoje neka se ne plaši." Pa onda proreče Isaija da neprijatelji neće uzeti Jerusalim. Videći da mu car ne poverova, on mu reče da ište znak, čudo, bilo s neba ili sa zemlje. Ali neverni car ne hte ni iskati, no osta pri svojoj sumnji. Tada prorok reče da će im Bog dati znak, magaj i ne iskali. Taj znak odnosi se na udaljena vremena i tiče se spasenja vas celoga roda ljudskoga. Devojka će začeti i rodit će sina i nadenuće mu ime Emanuil, što će reći s nama Bog. Zašto prorok ne dade odmah neki znak da bi car poverovao? Zato što je ono proročanstvo o spasenju Jerusalima u času kada je car mislio da je sve propalo, dovoljno bilo da se pokaže i sila Božija i neverovanje carevo. A zašto prorok baš u tom času, u takvoj prilici, iskazuje proročanstvo o rođenju spasitelja? Zato što će čovečiji rod u vreme dolaska spasitelja biti u istom takvom očajanju, priteštnjen i opkoljen silama demonskim, kao što je Jerusalim bio u tom trenutku. Da li je prorok spomenuo izrikom devojku, a ne ženu? Naravno da je devojku spomenuo, jer da je reč o ženi, pa kako bi to čudo bilo i kakav znak? Ne rađaju li se svi ljudi od žene? Sva težina naglaska je na reči devojka. Tako svevideći Bog zna da vezuje blisko sa dalekim i ispunjenim jednim proroštvom u sadašnjosti potvrđuje drugo proroštvo u budućnosti. Emanuil, s nama Bog, spasao je Jerusalim onda kao nevidljivi Bog. Emanuil, s nama Bog, spašće rod čovečiji u sličnoj opasnosti docnije kao ovaploćeni Bog, kao Bogočovek, rođeni od prečiste deve i Duha Svetoga. O Gospode, koji dade prorocima silu da vide istinu gde dolazi iz daleka, daj i nama silu da usvojimo to istinu koja je već došla. Tebi slava i hvala vavek. Amin.